sada ovdje imamo palačinke, jaje, prezle, brašno, tri vrste sira i malo suđuka. I napravit ćemo preukusne pohovane palačinke iz friteze na vruć vazduh. Stavljamo prvo običan ovaj svježi sir za pitu. Ja volim da to onako bude dosta natopljeno, da tu ima puno sosa, tako da stavljam malo više sira. A vi to stavite po ukusu, ovo ovako, stavite fete, znači bukvalno ovo je sve onako kako vi volite. I stavimo 2-3 komada suđuka. Napravimo opet nešto najsličnije sarmi. Tako. Idemo sad u brašno. E, ja sam u jaje dodala malo začina da mi to onako da jednu rapsodiju ukusa. Znači, miksamo u jaje, okrećemo u jaje. I na kraju u prezle. Stavite sa svih strana prezlice. Našu preukusnu pohovanu palačinku iz friteze sada ćemo da samo otvorimo, da premažimo sa malo kečapa. Vidite kako je praktično, ja je odmah mažem u air fryeru, nema nikakvih problema. Moram opet da vam pokažem zvuk, u stvari da ga čujete. Pogledajte vi to. Ona je hrskava gdje god je okrenete. I stavit ćemo još dodatno mozzarella po njoj. I zapeći bukvalno minut, dva. To pratite. Evo, stavit ćemo 2 minuta pa ćemo vidjeti koliko je trebalo. I ostavit ćemo je bukvalno minut, dva, samo malo da se ohladi i onda režimo i uživamo u ovim prelijepim ukusima pržene pohovane palačinke.